si sve naučio ovde? Pa naučio sam da mogu da se odbranim, da odbranim druge i tako. Super, da li je težak ovaj sport? Malo. Malo, zbog čega? Pa zato što ne znam kako da objasnim. Mora da se bude fizički spreman, mora da se trči, je li tako? Jesu naporne ove vežbe koje sada radite? Malo. Malo? Šta bih želeo da naučiš sada za vreme ove božićne škole? Šta još nisi naučio u ovom sportu? Pa najviše... Pa ne znam, sve. Sve. Malo pre smo se vidjela na gimnastici, sada se vidimo i na karate. Zbog čega karate? Pa najviše zbog samoodbrane. Šta bi posebno volela da naučiš? Pa to što sam prvo rekao, sam odbranu da bi mogla, na primjer, u budućnosti, ako mi neko napadne, da ja mogu da se ne odbranim. Jel ti se sviđa karate kao sport? Da. Jel teži od gimnastike? Pa mislim da je malo teži. Zato što sve te, da kažem, pokreti.